Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar. I ja bih večeras da pričam o jednom čoveku koji, nažalost, 16 godina već nije sa nama, ali ostavio nam je svoje smernice i svoje učenja. Neki od nas, kao i moj gost, ga zovu učiteljem. A zašto to tako, saznaćete u toku emisije. Reč je o Dragošu Kaleiću. Pre svega Srbinu, što je i ponosno isticao, a zatim i tradicionalisti, novinaru, slikaru. I čućemo još mnogo toga od mog gosta večeras. Gospodin Saša Adamović, istoričar. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našao i hvala vam što ste mi pružili priliku da razgovaramo o Dragošu Kalajiću. Ja sam imao tu sreću i privilegiju da ga upoznam. Kao što ste u uvodu rekli, da on zapravo bude moj učitelj, da odlučujuće utiče, tako smem da kažem, na formiranje moje ličnosti. I bez obzira što je prošlo već toliko godina od njegove smrti, mislim da nije zaboravljen. Imam utisak da poslednjih nekoliko godina interesovanje za ono što je radio, za njegove ideje ponovo rastava, da stižu i neke nove generacije Srba koje razumeju o čemu je Kalajić govorio i šta je radio i kako nam je zapravo zaveštanje ostavio. I drago mi je što ima autora kao što ste vi, što ima ovih emisija koje su uvek dobra prilika da se setimo Dragoša Kalajića. Meni je izuzetno zadovoljstvo što ste vi pristali da pričate o Dragošu. Znam da ste ga jako dobro poznavali. Evo, rekli ste da mlade generacije čitaju Dragoša. Ja sam evo pre emisije vama i rekla da evo sin velikog heroja Milenka Pavlovića, koji je živo dao za vreme bombardovanja iznad svog rodnog Valjeva, pa njegov sin Nemanja prati Dragoša Kalajića, što je, kažem, to je samo jedan primer, da kažem, svetao. I to ovako uliva nadu da mladi ljudi prate Dragoša i da će imati onako prave smernice u svom životu. To je dobro da je tako. Sećam se vremena kada sam ja na neki način počeo da stičem političku svest i koliko je meni značilo da se sretnem sa Dragošem Kalajićem, da počnem da čitam ono što je on i pisao, ali i što je svima nama preporučivao da čitamo. I ništa, za mene se ništa nije promenilo, sve je tako originalno i sveže kao što je bilo tada 80. godina, i to u jednom zanimljivom društvenom trenutku kada smo još formalno živeli u nekakvom socijalističkom ili komunističkom društvu, ali koje već se osjećalo da je taj sistem na nekakvom izmaku i nedostajala je neka vrsta orijentira šta i kako dalje u budućnosti. Kada je došlo do sloma komunizma, odnosno socijalizma, bukvalno se svima nama nametala alternativa u tom takozvanom liberalnom kapitalizmu ili kako se danas zove neoliberalizmu, a Dragoš Kalajić nam je ipak nudio i neke druge alternative. Govorio nam je da ako socijalizam nije valjao, da ni taj liberalni kapitalizam nije bog zna šta. Da, jako, jako zanimljivo. Ono što sam još htjela da vas pitam, evo ja sam na početku rekla ko je sve bio Dragoš. Mislim da nije dovoljna ni jedna emisija da ja ispričam ko je on bio, ali ko je on bio u vašim očima, evo sad iz ove perspektive, kada kažemo Dragoš Kalajić, šta vam je prva asocijacija? Pa, rekao sam na početku, pre svega učitelj. On je bio, mogli bismo i tako da kažemo, visoka škola tradicije. Bio je, naravno, veliki Srbin, rodoljub, patriota, čovek desnice, konzervativac, možda preciznije rečeno revolucionarni konzervativac, obzirom da su mu i tekako bile bliske ideje konzervativne revolucije. Na kraju krajeva i nama su, zahvaljujući njemu, i te ideje postale i bliske, i zahvaljujući njemu mi smo i upoznali te ideje. On je, naravno, znao skromno da kaže da ako u njegovom delu ima nečega dobrog, da to ne pripada njemu, već evropskoj tradiciji. Bio je, naravno, veliki Evropljanin i svi mi koji smo, po znacima navoda, prošli školu Dragoša Kalajića, nikad sebe ne nazivamo evroskepticima ili
nekakvim anti-evropljanima. Naprotiv, zahvaljujući njemu, mi znamo razliku između Evrope i Evropske unije. On nas je naučio da Evropska unija zapravo nema veze sa onom pravom, autentičnom Evropom. Da nema, današnja Evropska unija nema veze sa onim idejama iz prošlosti koje su Evropu nekad učinile velikom. A ono što je za njega kao velikog Evropljanina ili posljednjeg Evropljanina zapravo bilo i za nas i takako važno, kada je počeo raspad one prethodne nesrećne države, on je bez ikakve rezerve stao na stranu sopstvenog naroda. Pretpostavljam čak i na iznenađenje nekih koji su ga zbog tog evropskog stava cenili, a onda valjda nisu ga dobro izgleda razumeli, nisu ga shvatili, jer je on znao ako hoćeš da budeš dobar, pravi, istinski Evropljanin, moraš biti dobar, pravi, istinski Srbin. Ja sam tamo početkom 2000-ih, kada je izašao njegov roman Poslednji Evropljani, imao privilegiju da često putujem s njim i da govorim na promocijama tog romana i primetio sam već tada grešku koju su činili organizatori tih promocija. Bukvalno na svakom plakatu je bilo ispisan pogrešni naziv romana. Originalno roman se zvao Poslednji Evropljani, znači u množini, a listom su svi verovatno zbog toga što je autor romana takav veliki istinski Evropljanin, redovno taj roman krstili Poslednji Evropljanin, misleći valjda da je to roman o samom Dragošu Kalajiću. I zato, pošto imam privilegiju da često nastupam u javnosti i da se bavim temama Evrope i Evropske unije, onda mi pruža zadovoljstvo da upravo sve ove naše domaće evrounijatske fanatike koji misle da se bore za Evropu i za evropske vrednosti, zahvaljujući Dragošu Kalajiću, imam i snage i argumenata da ih uverim da mnogo greše, da to što misle da Evropa zapravo sa Evropom nikakve veze nema, a da je Evropa danas, ona prava istinska Evropa, se nalazi u Srbiji, među Srbima koje se zaista bore, kao što sam malo pre rekao, za one ideje koje su nekad učinile Evropu veliku. I onda stvarno ispada da je on posljednji Evropljanin i svega ovoga što smo rekli. Ja volim da kažem, Dragoš je objasnio nas Srbe u narednih 500 godina. Jer, nažalost, njegove vizije, ili na našu sreću, jer možda ćemo tako da progledamo, se sad obistinjuju. I mi živimo to sve što je on govorio tada i na šta nas je upozoravao. I često su ga prozivali da je fašista. Njegov nacionalizam, što je sasvim prirodno za jednog čovjeka Srbina, nazivali su fašizmom. Da, pa naravno da to i danas se često ta etiketa upotrebljava ili zloupotrebljava da bi se diskvalifikovao onaj koji drugačije misli, onaj s kojim se politički ne slažete. A s obzirom da nikakve argumente druge nemate, onda svog oponenta nazivate fašistom, upoređujete ga sa Hitlerom, ili na taj način pokušavate da ga diskvalifikujete iz bilo kakve ozbiljne rasprave. I naravno da je Dragoš Kalajić, mada ta sudbina ni nas, njegove učenike, nije mimoišla. Često smo, kao i on, morali da nosimo tu etiketu da smo, zato što smo verni svojoj tradiciji i svom narodu, što želimo i što su nam na prvom mestu najvažniji interesi našeg naroda i naše države, onda smo morali da nosimo i tu etiketu. Međutim, ni njemu, a ni nama taj teret nikada nije teško padao. Mi, hvala Bogu, dobro znamo i ko smo i šta smo. Čitav naš narod je 90-ih godina bio demonizovan i satanizovan, a sasvim je tačno da onda oni koji se bore za svoj narod moraju sami da prođu kroz tu vrstu satanizacije. Dragoš Kalajić je naravno sve te etikete nosio onako kako
nosi, kako ume da nosi jedan integralni čovek. On je 70. godina i objavio knjigu Uporište koja je imala podnaslov i koja je bila zabranjena u podnaslovu imala podnaslov je bio rehabilitacija strukture integralnog čoveka. Kad ste integralan čovek, onda sve te trice i kučine koje pokušavaju da vas diskvalifikuju zaista ne predstavljaju ozbiljan problem. Jednom je i sam Kalajić rekao da je zapravo svakom čoveku najteže da odgovori na pitanje ko je on. Ali Kalajić je znao i ko je i šta je i znao je šta je njegova dužnost u najtežim danima po njegovu otadžbinu i njegov narod i on je sve svoje dužnosti ispunio. To nesumnjivo zaista govori njegov život da je on svoju misiju ispunio. On je govorio da je kompliment, da je njemu kompliment kad neko kaže da je fašista. A ako se vratimo na osnovi reči fašizam jeste borba protiv komunizma, zapravo i materijalizma, a on se protiv svega toga borio. To jesu dva kancera društva, složit ćete se. On je naravno u najlepšem smislu te reči bio tradicionalista i potpuno je u pravu kada je to rekao da sve što je vredno pripada zapravo evropskoj, pa mogli bismo da kažemo i srpskoj tradiciji. Etikete je on nosio veoma redan lak način, umeo je i da se s time prilično šali, da kroz šalu kaže da i prihvata takvu vrstu etikete kao kompliment, jer kad vidite ko pokušava da vas diskvalifikuje na taj način, onda vam je jasno da taj vaš neprijatelj drugih argumenata i drugih kvaliteta nema i da mu onda zapravo ništa drugo nije preostalo. Ali ono što je on radio, pogotovo 80. godina kad je počeo da piše za Beogradsku Dugu i kada na neki način postaje čije ime postaje poznatije širom javnosti. Ja sam igrom slučaja i tako prvi put saznao za Dragoša Kalajića. Sećam se, to je bilo neko pozno leto 87. godine kada sam slučajno na letovanju, pošto je bilo neko vrelo popodne i nije mi se uopšte išlo na plažu, otišao do kioska i da potražim nešto od beogradske štampe. Nije bilo ničega, jer je sve, verovatno, već ujutru bilo rasprodato i bukvalno jedini časopis koji je još bio na kiosku bila je Beogradska Duga. S obzirom da sam ja u to vreme živeo u Čurugu, koji je tu na 40 kilometara od Novog Sada i verovatno nikad nisam čuo za Dugu. Pre toga, silom prilika, pošto je ona jedina ostala na kiosku, uzeo sam, kupio sam taj broj, otišao, otvorio i video da od tog broja, bukvalno od tog broja, za Dugu je počeo da piše Dragoš Kalajić. Već taj tekst je na mene izvršio zapravo presudan uticaj da se ja zapravo više nikad ne odvojim od lika i dela Dragoša Kalajića. Od te 87. godine pa narednih 10 godina koliko je još Kalajić proveo u Dugi, jer je posle 10 godina otišao za dopisnika Tanjuga iz Rima, ja nisam propustio ni jedan jedini broj Beogradske Duge, iako u ono vreme hiperinflacije uopšte nije lako bilo doći do tih brojeva, ali zaista mislim da i dan danas sam možda jedan od retkih ljudi u Srbiji koji ima u svojoj arhivi sve brojeve Duge u kojima je pisao Dragoš Kalajić. Nekoliko godina kasnije, kada sam stigao na fakultet u Novi Sad, na Filozofski fakultet, da studiram istoriju, odlučio sam da organizujem jednu tribinu koja je trebala da bude sa jednom Kalajićevskom temom. I s obzirom da su to bile pozne 90. da to bude tema o trećem putu Srbije, znači o nečemu što kuda bi Srbija trebala da ide, a da to ne bude put ni levice, odnosno socijalizma koji je već bio na izdisaju, a ni ono što se u to vreme poturalo kao desnica, a zapravo je bila priča o liberalnom kapitalizmu. I pod tim imenom Treći put Srbije ja sam na Filozofskom fakultetu organizovao tribinu. Dragoš Kalajić je
vrlo lako i jednostavno pristao da dođe bez ikakvih problema, iako se pre toga nismo poznavali. Ja sam jednostavno pronašao broj Duge u novinama, nazvao taj broj, tražio njega, predstavio se i on je odmah pristao da dođe. I od tog dana, od tog prvog susreta do njegove, zaista možemo reći, prerane smrti, zaista smo proveli i dosta vremena zajedno u razgovoru i mislim da sam u njemu zaista stekao jednog, ne samo učitelja, već jednog velikog prijatelja, a verovatno evo 16 godina kasnije da ne postoji ni jedan jedini dan da ga se ne setim, pomislim da u nekim situacijama, pomislim kada dođem u neku zanimljivu ili neobičnu situaciju, da ne kažem tešku. Šta bi on rekao kako pomislim, bi radio? Da, šta bi mi on rekao, šta bi mi savjetovao. Jer sećam se 2004. godine kada sam u Novom Sadu izabran za direktora lokalne televizije. Bili smo na jednoj večeri i onda me on pitao kako je na vlasti. I ja sam mu rekao da pre toga nisam bio nikad na vlasti. Sve što znam o vlasti znam, naučio sam iz knjiga i zahvaljujući njemu. A sada ću videti da li su te knjige bile toliko kvalitetne da mogu da se pokažu u praksi. Da se pokažu i u praksi. Zaista smo proveli mnogo zajedničkih i lepih trenutaka. Ostalo je mnogo anegdota. Mislim da Dragoš Kalajić, s obzirom na neku na obnovljeno interesovanje za njegov lik i delo, da je neophodno da u narednom periodu prikupimo zapravo sve one njegove intervjue ili članke koji su ostali na neki način rasuti po raznim časopisima, naučnim časopisima i tako dalje, da ih sve to stavimo u korice odgovarajućih knjiga. Sigurno zaslužuje da se okupimo i svi mi, oni koji smo ga dobro poznavali, ali i neki novi mladi ljudi, istraživači koji ga nisu poznavali, ali bi rado da se bave njegovim likom i delom i da napravimo neku vrstu naučnog skupa. Znači, to je u planu. To je u planu. Ja se nadam da ćemo to relativno skoro u narednom vremenu i obaviti, jer to je zapravo najmanje što možemo da učinimo za našeg velikog učitelja. E sad, značajni su i videozapisi, njegovi intervjui, ali i njegova emisija Dragoš dan, koja je sjajna, gde on stvarno govorio o anomalijama društvenim i koje se i dan danas gledaju i šeruju ovako po društvenim mrežama. Pa sad, da li je to u planu, pošto su jako loši kvaliteti tih snimaka, ako ste primetili, pa da li pa, to može nekako... Naravno, njegova legendarna serija Ogledalo 20. veka bukvalno je sačuvana samo u fragmentima. Onaj čuveni trezor RTS-a izgleda kada je u pitanju Dragoš Kalajić i Ogledalo 20. veka nije odradio ono što je bilo potrebno i zaista možete na internetu da nađete fragmente iz tih emisija, ali oni su i dalje i te kako interesantni i vredni i apsolutno sveži. Znači ono što je Dragoš govorio o 70-ih godina ili i te kako važi i za naše, odnosno današnje vreme. Svojevremeno je na Happy televiziji išao onaj serijal Mont Blanc u kojem je on bio voditelj. Da, i to na YouTube-u mislim postoje da, fragmenti. Da, i tu te postoje fragmenti. Ja sam imao sam mogućnost tada kada sam bio direktor televizije Apollo u Novom Sadu da dođem do tih emisija i da ih emitujem i tada na toj televiziji. Bilo je interesantno da, iako su te emisije emitovane posle njegove smrti, da su se gledaoci javljali i slali pisma, potpuno nesvesni da hvalili emisiju, potpuno nesvesni da obraćali se čak i direktno autoru, potpuno nesvesni da on nije više živ. I da, zaista ja povremeno, ali to povremeno znači vrlo često, baš sam
ovih dana gledao neke od tih fragmenata iz ogledala 20. veka. Volim da pogledam emisije Mont Blanc i iako je to, bismo mogli da kažemo, produkcijski bilo vrlo skromno urađeno, kvalitet tih emisija i onoga što je izrečeno u njima je do danas neprevaziđeno i nema tako bogate i skupe produkcije koja može da dostigne ono što je Kalajić bukvalno sam u 50-ak emisija. Jer to je zaista suština, a ne puka forma za zasenjivanje o prostote nekakvim specijalnim efektima. Da, to ono što se ljudi danas, nažalost, specijalni. Vidite da je neki put dovoljno da jedan jedini čovjek sedne, ako je pravi, naravno, sedne ispred kamere i da vas bukvalno 50 minuta drži vezane uz TV ekran, drži apsolutno vašu pažnju i da jednostavno uživate, ali i saznate mnogo toga ili što niste znali, ali Boga mi imate priliku da vidite da je ono što on govorio nekad i što možda mnogi nisu ni verovali da je moguće, pošto se sada dešava pred vašim očima, da mu kažete da je bio u pravu. Evo primjera radi, kada je on govorio o migrantima, o invaziji zapravo migranata, kako je on to govorio, Treće svjetske bede koja programirano dolazi u Evropu, da je potpuno, da on potrenjen evropski identitet. U ono doba je bilo zaista mnogo skeptika koji nisu verovali da je tako nešto moguće i da tako nešto može da se desi. A onda kad vidite da se to uslovno rečeno proročanstvo ispunjava pred vašim očima, onda bi bilo korisno da kažete ili da odate priznanje čovjeku koji nas je na to sve na vreme i evo pokazalo se potpuno tačno upozorio. Nažalost da, priča o širenju islama. Evo kad već govorimo o migrantima, to nisu baš odvojene teme. Zapravo jedna i druga su potpuno iste. Rekao je da će doći vreme kada će čovjek islama biti zanimljiv ženi sa ovog prostora, zato što Zapad radi to da se prosto ubije i muškost u Srbima. Da sad ne elaboriramo zašto, gledalcima je jasno što ja sad pričam. Da, i Srbima i bukvalno svim Evropljanima. Nažalost, to se dešava. Pa, s tim što je tada kada je on to najavljivao, zaista je bilo mnogo skeptika jer nisu umeli da vide ono što je on mogao da sa vrlo velikom lakoćom da predvidi. Nije svim ljudima ni dato. Za takve tako priče. Je, niti je svim ljudima dato da neke stvari vidite, mogu tako jasno da vide u budućnosti. Tako da, kad vidite danas kada su svi ti procesi na kraju došli do praktično samog kraja, kada je potpuno sada jasno i onom posljednjem skeptiku šta se dešava, onda Dragoševa predviđanja se pokazuju 100% tačna. Naravno, njegovo zaveštanje, njegovo nasljeđe nama je i poznavanje njegovog rada, njegovog dela nam omogućava da mi na osnovu toga također možemo da vidimo budućnost, odnosno da predviđamo šta sve može u budućnosti da se dešava. Tako da ako je u Evropskoj uniji došlo do procesa raspada Evropske unije, vidjeli smo to na primjeru Brexita i također neke druge države najavljuju svoje Brexite, odnosno svoj izlazak iz Evropske unije, ako vidite uspon suverenističkih stranaka u Evropi, ako vidite Evropljane koji više ne pristaju na ono što su neke ranije generacije, na što su pristajale neke ranije generacije Evropljana, pa dovele Evropu u praktično bezizlaznu situaciju, onda njegovo nasljeđe i tekako ima smisla. A to je zapravo povratak srpskoj tradicija. Srpska tradicija i evropska tradicija. I zato svako onaj ko misli da je biti Srbin, da to znači da onda neće biti Evropljanin, zapravo pravi jednu od najvećih grešaka koja se može napraviti, jer zapravo
Srbin veran srpskoj tradiciji, istovremeno Evropljanin veran evropskoj tradiciji. Ja sam pre nekoliko godina u Novom Sadu imao priliku da upoznam jednog od ideologa nemačkih suverenističkih stranaka, koji je naravno upoznat sa delom Dragoša Kalajića, s obzirom da je Dragoš Kalajić itekako uticajno ime u evropskim tradicionalističkim krugovima i oni prema njemu gaje izuzetno poštovanje. Taj Nemac, koji čak bio bivši nemački oficir, koji je 90-ih itekako bio upoznat sa onim što se dešavalo na Balkanu, i on je zapravo koristi našu argumentaciju, odnosno jednu Kalajićevsku argumentaciju, da nam se požali, što je opet svojevrstan paradoks, da se Nemac žali nama Srbima, kako je u Nemačkoj također teška situacija, kako je nemački identitet ugrožen, kako je neophodno ga obnoviti, podići itd. itd. I oni na neki način sanjaju jednu drugačiju Evropu. Neko bi danas rekao sanjaju orbanizaciju Evrope, ili što bi Kalajić rekao, da se kao nacionalisti svih zemalja ujedinimo konačno u jedan front i da obnovimo Evropu na nekim drugačijim osnovama, ali da ta obnova Evrope znači zapravo i obnovu Srbije. Evo, ono što je Dragoš pričao svakako imalo uporište i u prošlosti. On je govorio da je dosta srpskog sposobnog stanovništva poginulo u Prvom svjetskom ratu i da mi prosto sada ubiramo plodove te negativne selekcije. Naopak, i to jeste jeziva rečenica. Apsolutno. I tačna. Pa mi smo protraćili, kao narod smo protraćili, zahvaljujući našim nesposobnim političkim elitama, smo protraćili ili izgubili 20. vek. Naše pobjede u 20. veku su bile Pirove pobjede, što bi značilo da smo još jednom tako pobedili, verovatno nas više kao naroda ne bi bilo. Milionske žrtve u Prvom svjetskom ratu, također u milionske plus genocid u Drugom svjetskom ratu, krvavi raspad bivše Jugoslavije, i jasno je da je srpski narod podneo najveće moguće gubitke, zahvaljujući tome što politička elita kao izgubljena u nekakvim ideološkim jugokomunističkim maglama napustila je srpski put i odvela nas na jednu stranputicu, zapravo nas je odvela u jedno bespuće. No, potpuno dezorijentisano. Da. S druge strane, i evropski narodi su, drugi neki evropski narodi su prošli kroz te procese. Nemci u Prvom svjetskom ratu također označeni kao jedini krivci, izazivači tog rata sa ogromnim žrtvama. Drugi svjetski rat također. Stravično je to da su i nemački i srpski narod kao dva naroda sličnog geopolitičkog položaja, umjesto da u 20. veku nađu jedan modus vivendi i da to budu dve važne, velike evropske države. Mi smo se kao Srbi i s jedne i Nemci s druge strane došli u konflikt koji nije bio koristan ni Srbima, a ni Nemcima. Sa druge strane, ogroman, jedan antievropski zapravo u suštini kompleks, zapravo konflikt između Nemačke i Rusije je bio poguban također i za jednu i za drugu stranu. Iz tog konflikta su najviše koristi izvlačili oni koji su i itekako kreirali te konflikte. Pre svega mislim na te anglosaksonske zemlje koje su izašle kao pobednice iz jednog i iz drugog rata. Posle drugog svjetskog rata stvorile tu svjetsku dominaciju. Evo, stvorile jedan poredak, pa i nama se to činilo do nedavno, da u tom poretku za nas Srbe nije bilo mesta, da mi u tom poretku nismo prihvatani
kao narod koji ima pravo na svoje postojanje. Taj poredak je prema nama umeo da bude i te kako bezdušan i naravno da nam je naneo ogromne, ogromne štete. Hvala Bogu, taj poredak odlazi, izgleda nepovratno u istoriju i ovo nama je, daje nam jednu novu istorijsku šansu da stvari konačno preokrenemo u sopstvenu korist. I mislim da sve ono što smo naučili od Dragoša Kalajića i što će naučiti ove nove generacije Srba koje su potpuno operisane od svake jugokomunističke magle ili besmislice, da će nam njegov lik, njegovo delo, njegovo nasleđe biti važno oružje u borbi za slobodu i ujedinjenje srpskog naroda i povratak našim najboljim srpskim i evropskim tradicijama. Ali, nažalost, ima i danas onih koji odlaze na hodočašće, ja to tako kažem, u 25. maj u muzej. Ali to, srećom, nisu mladi ljudi. To ste dobro primetili. Da, ono što mene, ne mogu da kažem, zabrinjava, jer mislim da ste potpuno u pravu da mlade ljude više ne zanima odlazak. Da, oni imaju stravičan otpor, po tom, iako nisu živjeli u to vreme. Cveće. Međutim, očito je da u jednom delu našeg društva postoje jugokomunistički, titoistički sledbenici, da ne upotrebim neku tešku reč, koju evo vidim ovih dana da imaju nameru da ponovo obnavljaju, renoviraju kuću cveća, a ja mislim da je da je već vreme i da će uskoro doći trenutak da se iz te kuće cveća Josip Broz Tito premesti na neku... Ako je uopšte tu, je li tako? Da, ako je nešto uopšte tu. Da se ne bavimo sa teorijama zavere, ali... Da on bude prenet na neko drugo, možda više za njega odgovarajuće mesto, da ga konačno izbacimo iz naše kulture, iz naše tradicije, jer on njoj ne pripada. Uprkos tome što videli smo RTS ga i 40 godina od njegove smrti predstavlja kao nekakvu medijsku ikonu ovih dana. Amnezija, kada reče Jasenovca, postoji jedna vrsta amnezije. Tako je, ovih dana njegovu ženu predstavljaju kao modnu ikonu, a kako ste to sasvim ispravno primetili, Jasenovac ili nije važan, jer on mora da bude izbačen iz tog narativa, kako se to danas popularno kaže, jer ako postoji narativ, ako se ne bavite Jasenovcem ili eventualno učestvujete u nekakvom smanjivanju broja srpskih žrtava, onda po njima izgleda ćemo se lakše pomiriti sa krvnicima iz Jasenovca i njihovim potomcima i onda valjda treba ponovo da stvorimo nekakvu jugoslovensku državu za kojom oni žude, odnosno žude za njenom obnovom. I zato za mene, kad god mi neko spomene Jugoslaviju, za mene je prva asocijacija Jasenovac i mislim da ako je i ranije bilo nekakvih zabluda da je nekakva jugoslovenska država moguća, mislim da je ono što se desilo u Drugom svjetskom ratu u nezavisnoj državi Hrvatskoj, u Jasenovcu, stavilo ili trebalo je da stavi svaku tačku na tu nesrećnu priču koja je nanela toliko zla srpskom narodu. Apsolutno. I posle 80 godina mi možemo normalno da pričamo o tome i da se snimaju filmovi i da se ove što je stvarno jedan sjajan pomak i bez obzira na sve kritike, tu uopšte više nije reč o umetničkim vrednostima, nije moment da se pričamo o umetnosti, da se više ne čuti. Pa, apsolutno, s tim što je naravno posle tog filma, ali i posle nekih drugih važnih događaja, kao što je podizanje spomenika Stefanu Nemanji u Beogradu ili ovome što smo svedočili pre nekoliko dana kada obeležavamo Dan nacionalnog jedinstva, slobode i zastave, uvek se javljaju, jer ne kaže džabe da ne pada sneg da pokrije breg, već da sve te jugokomunističke zverke pokažu svoje tragove i onda vidite da sikću kao zmije, jer očito da sve što je nacionalno, sve što je srpsko, sve što je tradicionalno,
jednostavno njima smeta. Dragoš je takve nazivao korisnim idiotima 99. Ove, to su nužno ljudi koji podržavaju zapadnjačke vrednosti i slobodno ću reći izvitoperenosti. Ove, pa, ima ih, zapatili su se, dosta pa, ih ima. Problem oni kažu, je, oni da. Se stide što su Srbi. Da. Taj autošovinizam im da, pa, zabrinjava. Zvao ih je on različitim imenima. Naravno može da se napravi među njima i neka razlika, da neko je zaista korisni idiot, ali ja mislim da najveći broj onih koji se bave tim prljavim poslovima rade to potpuno svesno, namerno, sa jasno određenim ciljevima i pritom su i takako bogato finansirani i još bogato nagrađivani za tu svoju antisrpsku delatnost. Dragoš nam je ostavio jedno upozorenje. Ako mislimo da budemo istinski Srbi, to puno košta, a ništa ne donosi. E sada, to je jedan samurajski koncept ipak. I... Da, on je, Kalajić je inače svojevremeno i priredio Bushido. Da, kodeks, da. Tako je, kodeks japanskih samuraja i takako je on i po tom kodeksu i živeo i delao. Ali ono što je se meni dopadalo, svaku emisiju svog serijala Mont Blanc je završavao sa rečenicom da je samopoštovanje temelj svakog valjanog samopouzdanja. Ja se nadam da mi obnavljamo ili smo obnovili to samopoštovanje, a kad ga obnovimo ili onda zapravo imat ćemo i obnovu svoje države i obnovu svoje nacije na najlepši mogući način i zaista te srečenice zapravo najčešće najcitiranije čini mi da, se i inače. Veoma je citirana i drago mi je što mnoge od tih rečenica i mnogo od onoga što on izgovarao je danas i tako vrlo popularno i često se spominje. Vidim po društvenim mrežama da to nailazi na jedan dobar prijem i pre svega prihvatanje i jednostavno kao da se u nama obnavlja ono što je možda bilo jedno vreme zatomljeno, ali organski je ono uvek bilo deo nas, srpska etika, naša nacionalna etika, evropska etika, to je jednostavno integralni deo naše ličnosti, a mi tu integralnu ličnost po Kalajićevim rečima treba da rehabilitujemo. Evo, kad su njega pitali ko je najveći neprijatelj, on se nasmeje, rekao je građani ovaj, koji imaju rajinski mentalitet i to je ono što je opasno. Da, on je uvek osuđivao taj rajinski mentalitet. Da li on najviše podložan mimikriji? To je društvene mimikriji, rajinski mentalitet, to hoću da vas pitam. Da li ga je najlakše prikriti? No, je svojevremeno. Volao je da citira i jednog francuskog mislioca koji je govorio da je građanin svinja koja će da umre od starosti. Da, da, prirodnom smrću, da. Da, Kalajić je zapravo kao zapravo naš narod usvaja tu aristokratsku, plemenitašku etiku. On je to znao često da i kroz srpsku junačku poeziju pokaže i preporučujem našim gledaocima da pronađu njegove članke o tome kako analizira recimo sjajnu epsku pesmu Ženitba Dušanova, šta je pisao recimo Marku Kraljeviću i kažem, čitajte o njegovom odnosu prema srpskoj junačkoj poeziji i vidjet ćete da se zapravo u tome kriju mnogi odgovori čak i na naša današnja, odnosno savremena pitanja. Evo, Dragošu su uzori bili, to vi najbolje znate, M. Singer, Julius Evola, Ezra Pound, pa i veliki Miloš Crnjanski. On ga je jednom prilikom isreo i rekao je, eto, ličio mi na čoveka kome ovaj svet nije dom. Na labuda hiperborejskog sa slomljenim krilima. I sad, ja sam imala utisak da su Dragoš i Crnjanski zapravo dve strane jednog bića. Ne znam da li vi imate utisak kada ih čitate, ja nalazim dosta sličnosti i potpuno imam iste emocije kada ih čitam. Pa zato što su i Dragoš Kalajić i Miloš Crnjanski zapravo deo iste tradicije. Uh-huh. Iste srpske i evropske tradicije i o tome je svedočio i sam Kalajić upravo opisujući svoj susret sa Milošem Crnjanskim. Miloš Crnjanski je naime bio fasciniran prikazom koji je
tada mladi Dragoš Kalajić napisao za časopis Delo. Mislim da to može i da se nađe negde na internetu. Članak pod nazivom Roman o Londonu i Evropa. I na taj način je zapravo Milošu Crnjanskom stavio do znanja da ih tekako razume njegovu prozu i da razume ono što je on napisao. Crnjanski je imao želju posle tog članka da ga upozna, a kad ga je konačno upoznao, iznenadio se jer on očekivao profesora univerziteta, čoveka u godinama sa nekim velikim iskustvom, a Kalajić je u to vreme zaista bio veoma mlad čovek. Tako da ono što je primera radio Miloš Crnjanski kao urednik časopisa Ideje, koji izlazi od 30. godina 20. veka i zbog kojeg je tekako imao velikih, pre svega, političkih problema. I on je morao, Miloš Crnjanski je također morao da nosi etiketu da je fašista. Znači, sve ono što je kasnije i Dragoš radio i čime se bavio je naravno bio nastavak onog čime se bavio Miloš Crnjanski 30. godina. Tako da ne mogu ni da odvojim Miloša Crnjanskog i Dragoša Kalajića jednog od drugog. Evo, pomenula sam Hiperboreju. Dragoš je bio večno zagledan u tu severnu zemlju praotaca, gde je besmrtnost u stvari nešto što je glavna ovakva odrednica. I evo, ja bih malo, potrebno je cijela jedna emisija da smo pričali o Hiperboreji, ali prosto on je tvrdio da smo mi negde prirodno gravitiramo upravo toj zemlji. Jesu to ta zvezda na boravištu o kojima je on priča? Pa da, koliko god sigurno, sada mit bio. Da, sigurno. Eto, ja želim da verujem da jeste, naravno, to je mitska pradomovina svih Evropljana. Mm-hmm. Odatle smo po toj teoriji svi nastali. Mit je naravno deo evropske ili evroarijske tradicije. Postoji ona mapa sjajna. Tako je, s tim što danas kad za neko što kažete da je mit, mislite o tome da je to nešto lažno, izmišljeno i nikad nije postojalo. Oni pravi, istinski Evropljani znaju da veće realnosti od mita nema. Mi smo to naravno i na svojoj koži osetili. Dan danas nas nazivaju narodom koji veruje u mitove, pre svega u kosovski mit. Ima nekih koji se trude da nas razuvere da je taj kosovski mit ili ikada i postojao, ali nešto ne ide kako. Tako, opovrgavaju te istorijske činjenice, tako, ali to je jako interesantno. Ne ide im to. Evo, bavili su se čak i time da navodno zvona crkve Notre Dame u Francuskoj nisu zvonila u čast srpske pobjede na Kosovu polju, pozivajući se na neke vrlo diskutabilne izvore, dok koliko do pre godinu, dve dana, najbolji francuski stručnjaci za srednji vek su utvrdili da su itekako zvonila zvona crkve Notre Dame, da je sam francuski kralj došao u tu crkvu, a skoro mi je jedan od naših najboljih stručnjaka za srednji vek koji predaje na Sorboni, gospodin Boško Bojović, mi je rekao da nisu zvonila samo u Notre Dame, već su zvonila u celoj Francuskoj. Eto, i sada neka nastavi dalje da pišu knjige. Pošto me kolege upozoravaju već da moram da privodim emisiju kraju. Dragoševa jedna univerzalna poruka koja se meni dopada je: Srbi, ostajte muški. Ne znam do koliko Srba je to dopralo, ali on je, između ostaloga, mi smo pre emisije pričali, govorio o tome da pravi muškarac mora da zna i da kuva. A vi ste mi onda ispričali jednu anegdotu i ja bih voljela sada da to ispričate i gledalcima, da ste se tada obrali negde u društvu sa Dragošem i predsjednikom Aleksandrom Vučićem, je li tako? Oni su se poznavali. Da, mogu slobodno da kažem da su bili itekako dobri prijatelji. Sad što sam rekla kuvanje, vi ćete objasniti. Predsjednik Vučić je i o Dragošu Kalajiću govorio posljednjih godina zaista na najbolji mogući način. Tačno je, Dragoš Kalajić je umeo i da kuva, i to veoma dobro. Sećam se i večere koju on priredio za jedan uži krug svojih prijatelja. Među njima je bio i Aleksandar Vučić, bio sam ja, bilo je tu još nekoliko
ljudi, tako da, a možda je zaista, kad gledamo one razne kulinarske emisije, kad vidimo da su ipak vrhunski kuvari muškarci, da ih i te kako važe to da su muškarci vrhunski zaista kuvari. Dragoš Kalajić je bio čovjek koji ne samo jedan od najvećih srpskih intelektualaca, ja mogu, za mene mogu da kažem slobodno da je on najveći srpski intelektualac, ja većeg u svom životu nisam upoznao. Za mene je on, bez obzira što ga fizički nema 16 godina, za mene je on tu, konsultujem se svaki dan. To je interesantno. Htela sam da vas pitam. Ja nemam osjećaj da nije tu. Prosto. Da, bez obzira koliko je već godina prošlo, on je, ja mislim, da svi oni koji i dalje čitaju njegove knjige, članke i tako dalje, još uvek osjećaju da je on tu sa nama i da se bori sa nama i dalje, kao što su naši preci zaista osjećali u teškim bitkama, da su i naši preci koji su odavno u nebeskoj Srbiji, a i naši sveci uvek kad je teško da su tu da nam pomognu. Tako da i dan danas kad god je teško nama, našem narodu, da je među svima njima i Dragoš Kalajić da nam pomogne. Tako je, on je od svog života napravio, rekla bih, umetničko delo. Za mene lično će uvijek biti paradigma pravog muškarca. I šta bi on rekao, evo po vama danas, da ovako dok nas gleda dole iz svojih zvezdanih tih boravišta sa mačem? Da. Pa, mislim da sad nije lako, naravno, odgovoriti na pitanje. Ja sam ga odlično poznavao i znam da nije, da je bio čovjek koji je bio prilično težak na pohvalama, naročito ako ste mu blizak i ako ste njegov prijatelj, nije lako zaslužiti pohvalu. Da. I hvala mu na tome, jer nas je terao da budemo sve bolji i bolji, da se ne opuštamo, da učimo, da napredujemo i tako dalje. Ali ne znam šta bi rekao, ali mislim da je dovoljno samo da nas pogleda, da mi znamo onda šta treba da uradimo. Hvala vam puno što ste sa mnom razgovarali o Dragošu. Ja bih volila da mi nastavimo u nekih narednih emisija o ovoj temi, zato što ima tu dosta toga da se kaže. I još jednom moram ovako, baš da izrazim to, da vam zavidim što ste bili njegov prijatelj. Eto, hvala vam i vidimo se naravno u nekim narednih emisija. Kad god me pozovete, a i dodate da će tema biti i razgovor o Dragošu Kalajiću, ja ću sigurno doći. Naravno, sa zadovoljstvom. Poštovani gledalci, ja ću da završim jednom Dragošovom rečenicom koja kaže: Srbin se ne postaje činom rođenja, nego na ispitima vrlina. A vi mislite o tome i hvala vam što ste bili večeras sa mnom. Doviđenja.